Govorimo o inventaru gasova sa efektom staklene bašte. Za početak, ajde bar da ukapiramo koji su to gasovi sa efektom staklene bašte. Ugljen dioksid, metan, još neki čudnih imena koje ne moramo da pominjemo. Ali kako mi znamo koliko njih ispusti svaka zemlja, svaki grad? Ne tako što idemo pa merimo, jer to je nemoguće, već tako što u stvari imamo jednu bazu podataka, odakle izvlačimo ko je šta radio u zemlji u prethodnih godinu dana i množimo sa nekim emisionim faktorom. Kada to pomnožimo, dobijemo koliko je gasova teoretski emitovano u životnu sredinu. Međutim, ideja u inventaru nije da samo znamo koliko smo emitovali, već da znamo ko najviše emituje, znači da li je to energetika, da li je to industrija ili poljoprivreda ili otpad, ne bi li napravili mere koje mogu da smanje onda tu emisiju, a onda uradimo novi inventar kojim ustanovimo u stvari da li smo nešto postigli ili ne. Građanska nauka je novi koncept koji koristimo u različitim oblastima. U Beogradskoj otvorenoj školi smo ga koristili da uključimo građane u javni razgovor o kvalitetu vazduha. Umjesto da građanima prenosimo dosadne podatke o koncentracijama PM čestica i sumpor dioksida, mi smo građane pozvali da zajedno sa nama sklapaju svoje uređaje kojima će meriti kvalitet vazduha. Pojedinac na izgled ne može mnogo toga, ali opet može da vodi računa kako razvrstava otpad, da li baca đubre gde bilo, stigne i tako dalje. Možda bi mogli da smanjimo to, da ne gori baš najgori ugalj, da ne gori baš neki otpad, da ne gore neke gume po našim domaćinstvima. Mogli bi da gledamo da ne zapalimo baš bilo koju deponiju i emitujemo tako ogromne količine koje kakvih gasova u životnu sredinu. Mogli bi da vodimo računa kada projektujemo, da ipak isprojektujemo postrojenja prema budućnosti, a ne da gledamo unazad kakve su bile klimatske promene. Danas kada gradite puteve, kada gradite infrastrukturu, morate da vodite računa šta će se desiti za 50, 100, 150 godina. Znači da očekujete te klimatske promene koje postaju sve intenzivnije. Ne bi li ta infrastruktura zaista imala dobru efikasnost i imala smisla da postoji tamo gde smo je planirali? Šta onda može konačno pojedinac da uradi da bi smanjio ovu emisiju staklene bašte? Aktivni građani su oni građani koji imaju informaciju, koji razumiju šta se to dešava u njihovom okruženju. Građanska nauka radi upravo to, oprema građane informacijom o tome kakav je vazduh koji dišu, kakva je klima u mestu gde žive, kakve su biljke, da li ih ima, postoje li životinje. Razumevajući ove stvari, proučavajući, građani postaju naučnici. Zagađenje vazduha i klimatske promene su usko povezane i imaju isti uzrok, a to je način na koji proizvodimo energiju iz fosilnih goriva. Kada ovo građani razumiju, oni postaju veoma svesni i veoma uključeni u to kakve se odluke o klimatskim promenama donose. Prvi put kad je čovjek nešto uradio, napravio je zagađenje vazduha. Prvo ozbiljnije nastalo je onda kada je industrijska revolucija u stvari nastupila i kada su ljudi počeli da lože ogromne količine goriva da bi dobili ogromnu količinu energije. Kada pogledamo samo nas, Srbiju, onda se tu veza pojavljuje još bolje. Zagađenje vazduha je oduvek postojalo, ali ga je promena klime ogolila do kraja. Nekada bi ga videli jedan put ili dva put godišnje ovim našim gradovima, a sada ga vidimo stalno jer nam je nekako klima potpuno promenila sliku i to zagađenje postalo je jako vidljivo.